Da li je odluka televizija N1 i Nova S da zamrače ekrane protest zbog višegodišnjeg gušenja slobode medija, pritisaka, pretnji pa i ponižavanja novinara, ili je to u pitanju bila propagandna kampanja da se animira javnost uoči dodele pete frekvencije, kako se to tvrdi iz krugova medija bliskih vlastima? I da li je baš zbog tog poteza televizija N1 i Nova S, Savet regulatornog tela za elektronske medije, odlučio da obustavi rad? Na ova i druga pitanja u fonetovnom serijalu Kvaka 23 odgovara programski direktor televizije N1 Igor Božić. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našao. Mi uvek pre razgovora pogledamo i poslušamo uvodni prilog na zadatu temu. U ovom slučaju sagovornici naše urednice Tamare Skroza o stanju na medijskoj sceni Srbije su zamenica glavnog i odgovornog urednika nedeljnika NIN Vesna Mališić i predsjednik Nezavisnog udruženja novinara Srbije Željko Bodružić. Sloboda govora i medija već godinama je tema o kojoj se toliko govori i izveštava da se povremeno čini kako je svaka dalja priča zapravo uzaludna. Rezultati su na tom polju slabašni, iako nas državni vrh neprestano podsjeća da je već i sam razgovor o slobodi dokaz da ima slobode. Mislim da to što neki mediji, neki ljudi, neke emisije mogu za sebe da kažu da mi govorimo slobodno, ništa to ne znači za slobodu govora. To ništa ne znači za opšti utisak da suštinski slobode govora nema. Vlast je uspela da prvo podeli scenu, a zatim da svojim medijima okupira 2/3 publike u Srbiji, koji nemaju uopšte dodira sa našom pričom, sa medijima koji se kritički odnose prema Vučiću. Znači, on zna da smo mi svi limitirani, šta god da govorimo, koliko god da govorimo, to dopire do istog broja ljudi do kojih je dopiralo i do pre godinu, tri, pet, možda čak i manje sad. Nije sloboda govora da ja odem u sigurnu kuću i da kažem ono što ja mislim, nego je sloboda govora profesionalno novinarstvo u kome ti možeš da radiš svoj posao u punom kapacitetu. A to znači, ako ja u NIN-u hoću da istražim neku temu, da ja imam institucije koje mogu, ove države koje mogu da pozovem ako mi to treba. Ako mi treba Savez za borbu protiv korupcije, Agencija za borbu protiv korupcije, Vlada Srbije, ako su meni svi telefoni nedostupni, ili su, odnosno, niko mi se ne javlja, ili ako mi se javi, kaže, zovite drugi put, pa se sledeći put ne javi. Dakle, ja sam odsečena od mogućnosti da praktikujem slobodno novinarstvo u punom kapacitetu, odnosno u onome što je njegovo pravo značenje, njegova svrha. Desetkovani smo, osuli smo se, nemamo one instrumente koje smo imali nekada, ljudi su ostarili, pokvarili se u mnogo slučajeva, nema više one empatije između nas, sada i solidarnost se izražava na kašikicu. U želji da skrenu pažnju na problematičnu dodelu pete frekvencije, ali i na svoju poziciju na medijskom tržištu, televizije N1 i Nova S su 24 časa imale zatamljene ekrane uz poruku medijski mrak u Srbiji. Javna scena se malo prodrmala, Evropa je još jednom oštro reagovala, a predsednik Srbije konstatovao je da se ostali ne žale na probleme u izražavanju i da ekrane nije zamračio on. U toj borbi mi mali nismo ni primećeni. Iako i mi mali nekad nešto radimo za novinarstvo i za profesiju. Ali mene je bilo zanimljivo kako je predsednik države u svom spektakularnom manipulativnom duhu našao rečenicu kojom je u stvari pokušao i uspeo za njegovu publiku N1 da tuče njihovim oružjem. Neću da ih sada obeshrabrim, mislim da su uzdrmali javnost, ali u najvećoj meri ovu javnost koja je već su njihovi gledaoci i poštovaoci. I to je opet ograničen deo javnosti. Ja mislim da ovi neki tamo u Kuršumli to da li znaju za N1, a kamo li da znaju da se ugasio sam od sebe. To je fakat tako.
ja mislim da su se više ono štresa, što kaže moja baka, i straha nagutali ono, gledaoci N1 i ljudi koji poštuju tu televiziju, koji žele takvu vrstu informacije. Su pomislili, gotovo je, šta ću sada? Dakle, zaista je to pokazalo da mora da postoji pluralnost. Makar imali bezbroj primedbi, ali mora da postoji i nešto drugo. Mora da postoji i nešto drugačije. Pa umesto da u svim televizijama postoji jedna i druga strana, mi sad imamo neku patološku situaciju da imaš da pogledaš Happy i imaš da pogledaš recimo N1 i Novu S. I onda se negde nađeš između toga. Gde si ti? Gde je tvoja duša? Gde je tvoje mišljenje? Gde je tvoja ideja o tome šta je normalno društvo? U svemu tome nije više pitanje kako će i da li će opstati Nova S i N1, već kako će i da li će preživeti mediji. Ja mislim najviše da slobodno novinarstvo i novinarstvo profesionalno živi u tim nekim malim oazama. Sve ovo što je veliko sa ogromnim uticajem, to je politika pokrila. Kakav je izlaz iz toga? Bojim se da izlaz iz toga nije u samom novinarstvu, zato što ni novinarstvo nije ovakvo samo zbog sebe. Dakle, politika je progutala novinarstvo. Imate sad malo novina i portala koje ferceraju po unutrašnjosti, to je stvarno onako sramotno malo, u odnosu na 90. koje nazivamo mračnim, ratnim i bilo kakvim drugim. Tako da ja ne znam ko je ostao od malih sada. Mali polako su se sami pogasili i umrli. I to je ovo još jedna od rezultata dobrih za njega, Aleksandra Vučića. Onog trenutka kad možete da napravite najstrašniju istraživačku priču i da ona bude kao glas vapijućeg u pustinji, ništa, da nema nikakvog odjeka, to je smrt novinarstva. Na kratke staze mislim da ćemo se izdržati, bodit ćemo se, trčat ćemo ti 100 metara, nećemo baš stići tako brzo kako neki misle, a na duge staze se bojim za uopšte opstanak i čega normalnog ovde, ne samo medije, nego bilo čega. Ja sad ne bih da zvučem pesimistički, ali u suštini to je realno. Jednostavno je društvo dopustilo da Vučić i ekipa ga pojedu i sada se svi nadaju nekom čudu, a čuda ne postoje. Dobro, evo sad smo to pogledali i poslušali. Ajde da krenemo od nečega što je pre neki dan rekao predsednik Vučić, a to je da je zapravo vaša odluka da prekinete emitovanje programa samoinicijativno, dokaz zapravo da slobode medija u Srbiji ima. Kao i obično, predsednik vrlo često konvertuje realnost i stvarnost i činjenice u smeru u kome on želi. Dakle, to jeste bio neki naš protest, to jeste bio vid protesta, hteli smo da uzbudimo javnost, hteli smo da se o tome priča, zato što smo shvatili, kao što ste vi u uvodu rekli, možda ovo jeste trenutak i možda i odsudni trenutak u tome da vidimo da li ćemo mi postojati ili ne, ako se već radi o toj petoj frekvenciji. Ne samo to, nego način na koji se vlast i njihovi mediji, odnosno prodržavni mediji, odnose prema nama je vrlo jasno žigosanje i targetiranje novinara, a i te kompanije koje stoje iza tih novinara. Tako da sve što Aleksandar Vučić radi u proteklih 8 godina koliko postojimo, ide u tom smeru da mi nestanemo sa scene, da se naši mediji ugase, a sa druge strane govori o tome kako, eto, mediji su u Srbiji slobodni, mogu normalno da rade, a onda vas i nipodaštava i vređa i sprečava da iskoristite bilo koje zakonsko i regularno pravo. Dakle, bukvalno sapliće na svakom koraku. Kad smo već kod kompanije, jedna od predsednikovih izjava je bila da ste vi to zapravo uradili jer vas Dragan Šolak sputava da radite svoj posao kako treba, što u uvodnom prilogu Vesna Mališić naziva spektakularno manipulaciju. Pa, apsurdno je, naravno. Dakle, niti ja, niti neko od naših zaposlenih nema ni komunikaciju sa Draganom Šolakom. Dakle, to je
kako bih rekao, ja mislim da Vučić zapravo koristi taktiku koju je koristio sa ranijim vlasnicima stranih televizija, kada je u pitanju bila televizija 1. BS2 u vlasništvu grčke TV antene. Vrlo dobro poznata stvar je da se vrlo često čuo sa tadašnjim vlasnikom Kirijakom, kome je iskazivao svoje želje i ko će da vodi neku emisiju i ko će kakva pitanja da postavlja. U novinarskim krugovima se to vrlo dobro zna. E, u ovom slučaju očigledno da tako nešto ne može da radi i shvatio od samog početka da ne može da radi i od toga ta frustracija zapravo polazi, zato što Aleksandar Vučić ovaj medij ne može da kontroliše. To će biti malo kasnije još jedno od pitanja koje sam hteo da postavim, ali rekao je takođe da se ne bavimo sad samo njim, ali rekao je da nije slučajno što ste se na taj potez odlučili baš sada. Ako to ima bilo kakve veze sa tom famoznom petom frekvencijom, jel ste vi imali neka saznanja kakav će ishod biti te utakmice oko pete frekvencije, pa ste zato odlučili da predupredite neki ishod koji je mogao da bude eventualno nepovoljan za Novu S, na primjer? Ne, naprotiv, nismo imali saznanja kakav će ishod, nego smo shvatili i videli da se verovatno ništa neće dogoditi. Dakle, da smo obmanuti, da su svi očekivali kada je neko raspisao konkurs da će da ispuni da će da ispuni svoje osnovne uslove i ti rokovi su istekli po tumačenju naših advokata 4. decembra, zato smo mi 5. decembra i odlučili da zamračimo ekrane, zato što je to zamajavanje javnosti. Ja ću podsjetiti da je N1 konkurisao za nacionalnu frekvenciju i tokom leta u jednom procesu koji je tako na izgled trebalo da bude demokratski, gde su kao mi smo se javno svi predstavljali i tako dalje. Napravili smo jedan, po mom mišljenju, izuzetno profesionalni elaborat. Druge nismo imali priliku da vidimo. Dakle, nije demokratski proces, nije otvoren, nije javan, transparentan, ali hajde da kažemo da se makar trudilo da to izgleda tako. I onda smo videli da su frekvencije dodeljene istim televizijama koje su imale do sada, a svi znamo koliko je javno zadovoljna radom i kvalitetom tih frekvencija, a onda nismo ni dobili obrazloženje u čemu su one to bile bolje od nas i na koji način, nego dobili smo 70 strane ili već ne znam koliko je bilo tačno opisa kako je izgledao sam postupak. I naravno onda u sledećem koraku nismo hteli za tu jednu kao N1, kao kablovski u suštini news kanal da se trkamo. Hteli smo da ostavimo prostor sestrinskoj televiziji koja je, jeli, više se uklapa u taj format jer ima šareni program i sport i kulturu i filmove i serije i zabavu, što mi nemamo po svom formatu. I bilo je logično da vidimo rezultate u krajnjoj liniji tog konkursa. I onda smo videli da rezultata nema. Onda smo čuli od predsjednice Saveta REM-a da ne postoje nikakvi rokovi. To su obrazloženja koja zapravo stavljaju u poziciju jednog samovlašća ljude koji vode regulatorno telo za elektronske medije. Pa to je sad pitanje. Kako tumačite tu odluku da se cela stvar prolongira, da se odloži plus minus beskonačno? Šta stoji iza takve namere? Ucenjivanje. Dakle, oni na taj način ucenjuju televizije da budu dobre, da bi, ako hoće da ispune, ako hoće da dobiju frekvenciju, da moraju da budu poslušne. To je ucenjivanje, to što radi REM u ovom slučaju. Ali u stvari ne radi REM. Da se razumemo, to ne radi REM. To radi Aleksandar Vučić. A sad ću vam reći i zašto. U emisiji 20. oktobra na televiziji Prva, na pitanje novinarke tada je rekao država je odgovorna za frekvencije i država daje frekvencije. U tumačenju svakom Aleksandar Vučić je država, to je on, tako da ako to uzmete u obzir, onda je jasno da nema nezavisnog regulatornog tela,
nego da država, to jest on, odlučuje ko će dobiti frekvenciju. Pa je li to znači da im je on i rekao, mislim na Savet REM, da sad obustave rad, a da se cela stvar predstavi kao pritisak s vaše strane na njihov rad? Možda je to čak bio i kreativni zanos predsjednice Saveta REM-a, a možda, možda je i sam Vučić mislio tako nešto. Jer liči na te nekadašnje radikalske metode i na to kopiranje. Dakle, ljudi možda to ne vide tako jer je protok vremena veliki. Kad smo mi napravili N1, vrlo brzo posle toga Pink je napravio svoj news kanal. Ali to nije bila ta kopija, jer mi imamo stranu partnerstvo sa CNN-om, pa to ne izgleda tako. Pa su se onda posle izvesnog broja godina setili, pa su otvorili Euronews kao kopiju. Kada je napravljena Nova, onda je na Telekomu napravljena Supernova. Dakle, bukvalno sve što neko uradi, oni kopiraju, izvrnu i okrenu u svom smeru. Imam mišljenje da sa ovim potezom zapravo i kao N1 i kao Nova S sebe stavili u prvi plan i predstavili kao dva jedina slobodna medija u Srbiji, zanemarujući činjenicu da postoji sijaset još malih medija, istina, sve malobrojnijih i getoiziranih koji takođe istrajavaju u borbi za slobodno i pošteno novinarstvo. To je utisak koji neki jesu videli i meni je iskreno žao zbog toga, zato što to nama nije bila namera. Dakle, daleko od toga da mi kažemo da smo mi jedini, nismo jedini, ali naš domet, naša vidljivost je mnogo veća od ostalih. I mi služimo kao kišobran i zaštita u ovom trenutnom u ovom trenutku kao kišobran i zaštita svim ostalim slobodnim novinarima. Dakle, mnogo se jače čuje i dalekosežnije se vidi neko kada neko od kolega ima problem kada ima nas. Ako nema nas, ja sam to rekao u jednom govoru na otvaranju Novog optimizma, ostaće male trunčice zraka u toj tami medijskoj. Ostaće. Ali ljudi će gledati u to i na kraju će oslepiti. Potez koji ste povukli sad na tragu toga što pomenete, potez koji ste povukli će svakako problem slobode medija u Srbiji dugotrajni. Problem koji ima razne faze, traje već ko zna koliko, ipak u ovom momentu učiniti vidljivim nego ranije. A da li vi očekujete da će zaista moći da utiče na neko poboljšanje generalne medijske situacije u Srbiji? Dakle, da bi se popravila medijska slika u Srbiji, neko ko je na vlasti zaista treba da dozvoli da se medijska slika uređuje kao što to zaista treba da bude kroz nezavisna regulatorna tela. Da politika ne utiče na medije. A ja to nisam doživeo u svojoj karijeri u ovoj zemlji. Ne znam šta treba da se dogodi da neki čarobni prašak padne u dvorište naših političara koji će promeniti njihov odnos prema medijima. Dakle, ja mislim da je jedini način put, na primjer, ka Evropskoj uniji, regulacija Evropske unije koja može uticati na to da se stvari u državi, što se medija tiče, dovedu na normalan nivo. Dakle, da niko ne može da pritiska i utiče na medije od strane onih koji su na vlasti ili u opoziciji, svejedno. Zašto je Vučić, a to nije pojava novijeg datuma, izabrao N1 i Novu S za dežurne krivce i stalno ih izlaže prozivanjima i napadima? Da li zato što ne može da podnese kritičko mišljenje ili je to zato što ne može da vas kontroliše? I konačno, da li vas doživljava zapravo kao opasnost po svoju sopstvenu poziciju i vlast? Zašto vas doživljava kao političkog neprijatelja? Više nego opoziciju. Ja ne mislim da njemu prosto za njegov politički manir je neophodan neki neprijatelj. I imam utisak da smo mi vidljiviji nego opozicija svih ovih godina bili zato što smo davali prostor toj opoziciji da kaže ono što ima da kaže kod nas.
Ali daleko od toga da smo opozicioni mediji. Dakle, mi smo samo mediji. Kritički mediji kao svi ostali drugi mediji što treba da budu. U jednoj normalnoj zemlji tako nešto ne bi moglo da dođe na udar populističke politike koju Aleksandar Vučić vodi već 10 godina u ovoj zemlji. I kada imate takvu situaciju, kada imate jedan medij koji će svaki dan primetiti ako je on nešto slagao, ako nije ispunio obećanje, ako je nas je napravio ludim, i to ukazati i staviti to pod navodnike i pružiti publici da vidi to, onda mi jesmo za njega neprijatelj. Takođe smo čuli malo pre u prilogu i ocenu da je politika progutala novinarstvo. Tu se vraćamo na ono pominjanje političke volje o kojem ste već govorili. Pa, politika se baš svojski trudi da vlada novinarstvo. I meni je žao što zapravo posle 5. oktobra ovde nije iskorišćena istorijska prilika da se stvari poprave i dovedu na pravi nivo. Mislim da su političari zavisni od medija, a da mediji ne bi trebalo da budu zavisni od političara. Ali se dogodilo obrnuto, zato što su poluge, finansijske poluge, uvek bile u rukama ljudi koji vode zemlju, a dobar deo medija ovde nema prosto mogućnost finansiranja bez te državne pomoći. I to je po meni suština kontrolisanja medija u ovoj zemlji. Nikada se ovde realno i pravo tržište medijsko nije napravilo, osim u jednom malom post-petooktobarskom periodu, kada je to sve bilo još nesređeno u začetku, i onda su se medijske ale poput Željka Mitrovića i ostalih snašli savršeno u kolaboraciji sa političarima na vlasti i iskoristili sve moći, a sve pod plaštom nekog realnog tržišta koje zaista ne postoji. Da li su i novinari sami na neki način uticali da se izgubi poverenje u novinarstvo, pa i kompromitovali svoju profesiju? Razni ljudi se u Srbiji zovu novinarima. To je tačno. Kako javnost može da napravi tu distinkciju ako jedan dobar deo publike uopšte nema uvid u celinu medijske produkcije u ovoj zemlji? Problem je u tom, to je globalni fenomen. Ja mislim da se to ne događa sad trenutno samo u Srbiji, da smo mi neko u tom smislu izolovano ostrvo. Mislim da novinari u celom svetu imaju takav problem, zato što je to sve produkt pojave društvenih medija, odnosno socijalnih mreža, kroz koje se filtrira svaki pojedinac, spin doktor, i može sebe da predstavlja kao novinara. Imamo sada veliki broj YouTube kanala, podcasta, i to je jedna velika konfuzija koja se stvara u glavima konzumenata. Mladi sve više su na internetu, za njih možda čak mediji kao takvi ne postoje. Oni žive u nekoj svojoj virtualnoj realnosti i pronalaze sadržaj koji njima odgovara. I u takvom haosu bojim se da opstanak medija je, doveden je u pitanje, ali je neminovno da mediji opstanu, jer nemoguće je da se ljudi informišu u jednoj potpunoj anarhiji i haosu koji u ovom trenutku vlada na internetu. Još sam saglasan da su društvene mreže i uopšte te digitalne platforme promenili vrstu publike i dovele do preraspodele interesovanja. Ali koliko god to bio globalni problem, Srbija je u specifičnoj situaciji. Mi prilično po raznim osnovama kasnimo. A pritom je ovo društvo prevashodno okrenuto prošlosti, a sadašnjost kao da ne primećuje. Dakle, iz tog ugla me zanima šta danas uopšte u Srbiji znači javni interes. Ako mi pred sobom imamo neka teška pitanja, politička, strateška, regionalna i tako dalje, ne znamo kurs zemlje, a trebalo bi da krenemo u neku budućnost koja se ni ne vidi.
To je teško pitanje. Šta je javni interes? Javni interes je ono što mi kao novinari možemo da pretpostavimo da... Ja nekako novinarima u redakciji uvek kažem, ono što neko ko je na vlasti pokušava da sakrije, javni interes je da to sazna. I vođeni tom formulom, zapravo mi možemo da dođemo do toga da neko ko zloupotrebljava javnu funkciju treba da bude razotkriven. I po meni je to osnovni javni interes. Da neko ko koristi pozicije moći i novac građana ne zloupotrebljava to zarad svojih interesa, zarad svog opstanka na vlasti, a na štetu samih građana. I novinarima to treba da bude osnovni model vođenja uređivačke ili novinarske politike. Ima ljudi koji misle danas u Srbiji da je zapravo teško odrediti šta je to što bi ovde trebalo se dogodi, a da bi u ovoj zemlji relativno brzo bilo bolje. Dakle, misle da nije dovoljna samo puka promena vlasti, jel? Pa nas to dovodi do pitanja da li je u Srbiji bilo kakva promena moguća bez slobodnog, profesionalnog i odgovornog novinarstva? I da li sami mediji za to mogu da se izbore? Mediji sami ne mogu da se izbore za to. Očigledno je da ne mogu da budu, a apsurdno je, jel? Mediji bi trebalo zaista da budu jači od svake vlasti. Dakle, svuda u svetu mediji mogu da promene vlast ukoliko to žele. Ovde, Boga mi, je to nemoguće. Ovde se to čak predstavlja kao antidržavno delovanje. Ja moram da kažem da svaka kritika koja dođe sa našeg medija, koja se nije u skladu sa politikom onih koji su trenutno na vlasti, se predstavlja kao antidržavna. A dobro, a ko je to propisao šta je ovde državna politika? Da nije možda skupština? Kojim to tačno odlukama? Kada smo to videli? Kada smo videli zaista da ovde postoji jedno opšte uvreženo mišljenje u javnosti kojim putem treba Srbija da ide. Pa pogledajte samo ankete. Pa i ta javnost je podeljena, sluđena je. Ne zna da li ide u Evropsku uniju ili ide ka Rusiji. Šta će tamo, s kim će tamo. Dakle, prosto, a nema debate o tome. Jer vi vidite da su sve debate zakočene. Kod nas mi, evo, ne možemo da napravimo pristojnu debatu godinama, zato što ljudi koji su na vlasti odbijaju da učestvuju u bilo kakvoj vrsti polemike. Kada vidimo tu polemiku, na primjer sada u parlamentu, ona je čisto vređanje, omalovažavanje, a šta ste vi radili pre 10 godina i tako dalje. Nema argumentovane rasprave. Mislim da je to ono što ovoj zemlji i medijima najviše nedostaje. Jedna argumentovana, ozbiljna, ne reality show rasprava. Pa dobro, ali sami znate, mi već godinama čitamo u raznim međunarodnim izveštajima, počev od Evropske komisije pa nadalje. I slušamo razne međunarodne predstavnike o tome kako je sloboda medija u Srbiji ugrožena i kako to za demokratizaciju ovog društva i dalji put ka Evropskoj uniji ima kapitalni značaj, a primećujemo da se u praksi zapravo ništa ne menja, odnosno menja se i na gore. Ko su saveznici profesionalnih i odgovornih medija u Srbiji? Pa ja jedine saveznike koje mogu da vidim, to jesu međunarodne novinarske organizacije, jer oni jedini reaguju. Sporost evropske administracije i ljudi koji bi trebalo se baviti je nezamisliva. Dakle, svake godine u ovom izveštaju vi imate da imate problem sa slobodom medija u Srbiji, dakle, u izveštaju Evropske komisije o napretku, ali niko se ovde ne obazira na to. Ne, još vidimo onda premijerku ili predsjednika koji kaže, ma to su gluposti. I time se sve završi. Kakvi smo onda mi saveznici sa predstavnicima Evropske komisije ili odnosno Evropske unije, ako taj njihov izveštaj nikakvog efekta nema? Valjda nešto drugo može da se uradi. Valjda na neki način oni svojim partnerima u Srbiji mogu da objasne da ovaj put kojim trenutno Srbija ide nije dobar. Bar što se medija tiče svakako. A zar vam se ne čini da oni imaju
neke druge prioritete i da im zbog toga možda ne odgovara da mnogo svog partnera ovde sekiraju temama kao što su vladavina prava, sloboda medija, tako dalje, bar za sada, i da zbog toga su i oni na neki način podržavajući taj famozni koncept stabilokratije saučesnici u ovakvom stanju stvari. Ja mislim da takav odnos i takav pristup može da dovede da mi u Srbiji izgubimo medije, da dobijemo samo, da ostanu samo propagandna glasila, ako na taj način Evropska unija nastavi dalje da se ponaša, odnosno da prihvata tu vrstu dijaloga sa vlašću na taj način. Pomenuli ste malo pre kako društvo nema ozbiljne suštinske debate o ključnim pitanjima s kojima ova zemlja suočena. Argumentovan. U redu. Mi često čujemo kako vlast, pa i sam predsjednik Vučić, zapravo slobodu medija tumači samo kroz prizmu eventualnih kritika njegove politike. Ali zapravo teško da slobodna medija može samo da se svede na to. Naravno. Dakle, da li ovi preostali slobodni mediji koji postoje njemu povremeno pod firmom, eto, kritikuju me sa svih strana, napadaju me sa svih strana, da li mi njemu negde pred njegovim stranim partnerima služimo ko značke na reveru i izgovore, evo, postoji, nije tačno da u Srbiji nema slobodne medije? Kada pre jedno 5-6 godina, kada sam bio u Briselu u nekoj delegaciji novinara i kada smo potegnuli tu priču o slobodi medija u Srbiji, oni su rekli, pošto nama predsjednik Vučić kaže, evo imate N1, šta hoćete? I to ste vi, Zorane, potpuno u pravu. Mi Vučiću služimo kao značka pluralizma, medijskog pluralizma u Srbiji. A s druge strane nas je ograničio, s druge strane nas ne vide svi, s druge strane nas šikanira, ponižava i onda šta dobijete kao krajnji ishod? Opasnost opstanka i to malo publike što možda nas vidi možda se smanjuje još više. Pomenuli ste u prvom delu, to je neizbežno sad u ovom kontekstu da vas pitam, pomenuli ste tu regulativu REM-a. Generalno mi sada raširim tu sliku, već godinama slušamo o usvajanju strategija, pa raznih radnih grupa, pa pripremamo nove medijske zakone. Sećamo se i onih prethodnih medijskih zakona za koje smo mislili doneće neku promenu, pa se ispostavilo da bez političke volje možda pišu najplemenitije stvari na svetu. I sada mi se čini, imamo novog ministra, imamo i novo ministarstvo, je nastalo spajanje medija i telekomunikacija, da se opet akcenat stavlja na tu normativu, evo hitno radna grupa, novi medijski zakoni. Da li uopšte to ima bilo kakvog smisla ako u zemlji nema političke volje i u ovoj i u raznim drugim oblastima da se zakoni propisno sprovode u delu? Pa samo to je suština. Dakle, mi čak i nemamo tako loše zakone, nego hajde samo da ih neko sprovede u delo. I to je generalno problem celog društva. Dakle, mi imamo dobru zakonsku regulativu koju niko ne sprovodi, jer niko više ne haje za zakone, već za ono što neko kaže. Mislim, neko koji ima moć da to kaže. Mi imamo danas, na primjer, ministra informisanja koji kaže, jeste REM je pod pritiskom od ovih medija koji su zamračili ekran. A taj ministar informisanja, kada ga mi zovemo da dođe kod nas u emisiju, da priča kod nas, nije došao. Ok, nisu dugo na funkcijama, ali zašto ne bi došao da priča sa našim novinarima o tome? Zašto ne bi pričao sa vama? Zašto jedino isključivo se ide na Pink, na RTS? I na samom kraju, dakle, moram da vas pitam, dakle, nešto što potencijalno može da proizvede konsekvence u budućnosti. Ovo stanje na medijskoj sceni dosta dugo traje. I dakle, mi imamo vremenom kreiranje jednog dobrog dela publike koje se više uopšte ne osvrće na činjenice, koje se opredeljuje na osnovu emocija i koje se opredeljuje na osnovu uverenja. I ako činjenice protivreče emocijama i uverenjima, utoliko gore po njih. Dakle, da li preti ta opasnost da dođemo u situaciju da to neko slobodno, pošteno i profesionalno novinarstvo sutra uopšte više nikom ne treba?
preti opasnost. Dakle, dobro ste konstatovali da je ono, javnost polarizovana i hoće da čuje samo ono što je njihovo mišljenje. Dakle, uopšte ih više ne zanimaju činjenice, podaci, nekako su svi postali navijači. Kao Zvezda i Partizan. Dakle, vi nemate objektivnost u tome. Nikada nećete čuti navijača Zvezde da je rekao da je Partizan igrao bolje ili obratno. A tako i društvo i mi postajemo. A to nije dobro, to nije zdravo. Mislim, ako ne pogledamo realnosti u oči, ako ne sagledavamo činjenice, da smo, na kraju ćemo postati jedna obična navijačka skupina kojom će neko vrlo lako upravljati i kada neko kaže navijajte za ovog, svi će da skoče i da viču nekakav slogan. I to se trenutno dešava i to se vidi na društvenim mrežama, da bukvalno kao po komandi ljudi reaguju protiv nekog, napadaju nekog, drugog dižu u nebesa, postajemo jedno navijačko društvo. Kolega Borić, hvala najlepše. Bio je ovo jedan zanimljiv razgovor o teškim temama sa neizvesnim raspletom. Verujem da ćemo ipak ono nastaviti i istrajati, pa sad i nećemo odustati. Eto. I vi, a i mi svi zajedno, bar mislim na ovu grupaciju medija koje pripada. Kad već toliko dugo pokušavamo da opstanemo. Pa, nema odustajanja. Što bi predsjednik rekao, nema predaje. To ste vi rekli. Hvala najlepše. Bio je ovo Igor Božić, programski direktor N1 u serijalu Kvaka 23, a mi se vidimo u sledeću nedelju.